Urađena je kompletna rekonstrukcija škole, financijeri su bili Kancelarija za javno ulaganje Republike Srbije, naravno uz podršku gradske uprave Pirot. Imali ste priliku da vidite i ministar prosvete, dolazi u posetu i predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. I mi smo vrlo zadovoljni uslovima koje smo dobili posle rekonstrukcije, jer sam izgled škole, kada se uđe u školu, škola izgleda svetlo, lepo, toplo, prilagođene su boje, način kretanja u školi, urađeni rukohvati, prilagođeni toaleti, krov je kompletno rekonstruisan, škola je dobila priključak na centralno grejanje i zaista uslovi za rad su fantastični i mi smo ponosni što naši učenici i zaposleni imaju prilike da rade u ovakvim uslovima. To je nešto što je bilo. Ono što se očekuje, to je izgradnje fiskulturne sale, tačan datum i početak gradnje, ja ne mogu da vam kažem, ali to se očekuje u nekom skorijem periodu. Naravno, to će mnogo značiti i školi i učenicima, jer to će biti jedna od tri sale u Republici Srbiji koja je prilagođena deci sa smetnjama u razvoju, a mnogo će značiti i celoj teritoriji grada.